Ja takođe čestitam maturantima, nije ovo prva godina da se ta odluka da je doneta, da umesto nekih odela, obuku, nove, lepe, jednostavne majice, a taj novac doniraju bolesnoj deci. To je zaista dokaz da su oni već sazreli i da su položili veliku maturu. Sa druge strane, svim đacima koji su položili veliku maturu želim uspešno dalje školovanje i da svuda lepo predstavljaju naš grad.